Kako? Hoćemo sad? Go, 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 go! Pa ja, ono, da. Ja. Ali evo opet, onaj, s nastrane, večeras će zahladiti sutra. Kažu da će biti 17-18, a? Ne znam, samo izgleda, ne znam da li će išta padat, ali onaj... Znam da će biti hladno, dobro. It's racing day. Kako da nije, jel da fasno? Bravo! Pa jel, kako neću fasovat gripu? Kako neću fasovat gripu danas? 60, sutra 15, jel? Kako neću? A? E, pileće, jel? Jel, ja vidiš, to je velika mana.